Na član 67. amandman su zajedno podneli poslanici poslaničke grupe Dveri.Izvolite. **Marija Janjušević** Zahvaljujem.Neću oduzimati mnogo vremena. Samo još jedna stavka u prilog tome da ne možemo na isti način tretirati bilo kakav prekršaj u radu centara. Mi smo predložili da se ipak malo blaže odnosimo kad su u pitanju stavke sledeće. Ukoliko centar ne imenuje lice zaduženo za delatnost BMPO, ne vodi medicinsku dokumentaciju, ne dostavlja podatke. Tako da to su ipak neke stvari za koje možemo imati razumevanja i prosto dati podršku da bude što više takvih centara, da što više građana može da koristi ovu uslugu. A jedino još kad smo kod dali dodvoravanja ili praćenja direktive iz Evropske unije, samo bih još jedan prilog dala. Dakle, na pitanje da li su prethodno navedeni izvori prava Evropske unije prevedeni na srpski jezik, odgovor je ne. Na pitanje ko su bili konsultanti u izradi propisa i ko je dao njihovo mišljenje o usklađenosti, spominje se isključiva Evropska komisija. Tako da ako je i bilo srpskih stručnjaka i pozivanja na dobre prakse iz Srbije, one ovde nisu navedene. Zahvaljujem.